Kao što reče, da, dolazim iz Srbije, glumac, ali bavio sam se i marketingom zbog ove teške situacije, morao neki dodatni posao da nađem. I u toj marketinškoj agenciji dobili smo zadatak, ja sam dobio da osmislim predlog za nacionalni brend, da se nešto napravi kao srpski brend. Rekao, to do jaja, tu ću da zablistam. Ozbiljno. Prvo odem na Google da vidim šta uopšte znači reč brend. I nađem bez zajebancije da je to reč koja potiče sa divljeg zapada. Reč brend su izmislili američki kauboji, a brendiranje je bio onaj proces žigosanja stoke žaračem u dupe, ono sme. Ne, izguglajte, vidjet ćete, to prvo izađe. A razlog tome je bilo da se njihova stoka ne meša sa tuđom stokom. I ja shvatim šta je poenta. Nama prete da ćemo uskoro da uđemo u tu Evropsku uniju. I nama je potreba neki lični brend, neki naš pečat da se i mi ne pomešamo sa ostalom stokom u toj uniji. Ne oduzimajte mi vreme. Svaka zemlja u Evropskoj uniji ima neki lični brend. Recimo Holandija, koja nas najviše koči u našim evroatlantskim integracijama, šta su Holanđani brendirali? Ajde da vas čujem. Kako? Krompir. Klompe. A ko ide u Holandiju da puši klompe, majke mi? Travu, sine, travu i prostituciju. Ja sam moje ženi rekao, idem u Holandiju da kupim lale i nosim klompe. Ne, prostitucija i marihuana. I to im se isplatilo. Jer pazi, i u Srbiji i u Makedoniji svuda ima i prostitucije i marihuane. Neki su i večeras došli naduvani. A to nije zajebancija. Ti u Srbiji, ne znam kod vas, ali kod nas, za 1 gram marihuane možeš da dobiješ godinu dana zatvora. Pa jeste. U Holandiji za 1 gram možeš dobiješ samo originalni fiskalni račun. Niko te ne maltretira. To su statisti, protrčavaju. Holandija živi od turizma, milioni ljudi idu tamo da bi duvali, neko da bi kupio klompe. Divno žive od turizma. I onda vam je jasno zašto su Holanđani izmislili velikog brata. To samo naduvan čovjek može da smisli. Pazi, brate, imam fenomenalnu ideju za emisiju. Naguramo gomilu kretena u jednu prostoriju, snimamo ih kamerama i prodajemo licencu po svetu. Evo, recimo, u Srbiji dovešćemo debelog Makedonca ženu. Ja sam predložio, ljudi, to je stvarno strašno kad kažu kakvi su Makedonci, evo pitaju sad Slovenci, kakvi su, ja kažem, evo Boke 13, to vam je